Pa stvarno veoma teško pronaći nešto da kažem kao dodatak onome što je rekao iscrpno gospodin Belozerov, pa možda ja reći ću o nekim svojim osjećajima. Danas apsolutno jasno da ovo istorijski događaj koji pokazuje da projekat napređuje, ide napred, uskoro bit će završen u onome roku koji je određen, ali isto tako veoma važno, što u svakom slučaju što meni se tiče, izreka i ono što je rekao gospodin Momirović ovde u ime ili kao mišljenje svih meštana i stanovništva Vojvodine, da njima se vidi napredak svakog dana. Svakog dana. Jer stvarno ovo je jedna od crta ruskih željeznica, jedna od najvećih ruskih kompanija koje radi odgovorno, istrajno, svakodnevno i u rokovima. Kažem, ja želim da ponovim da ruske željeznice čak i u najtežem ovom u doba, mislimo, dva mjeseca dana karantina pandemije, onog, kako se kaže, prvog talosa, nije obustavila napredak i održavanje radova. Oni su radili bez obzira na veoma teške uslove. Ovaj projekat, jedan od najvećih, potpuno se uklapa, želim da ponovim i ovo, u razvoj, privredni i ekonomski razvoj Srbije. Gospodin Belozerov lijepo je rekao da, pa naravno je jedan, jedini u regionu Balkana, jer naravno Srbije ima u ovom regionu mogućnosti, potencijal za realizaciju takvih projekata, pa naravno i samo sa Srbijom mi imamo razvijene i takve odnose koje nas omogućuju, naše zemlje, da zajednički realizujemo takve projekte budućnosti. Ja želim da kažem još jednu stvar. Potpuno se uklapa ovaj projekat i u privredni razvoj, privredni uspon Srbije, ali isto tako uklapa se i u evropske delatnosti Srbije, ne samo u naše bilateralne odnose, a i u evropske delatnosti, jer bit će jedan deo infrastrukture koji povezuje na najbolji način i region Balkana i Evropu. Potpuno se uklapa i odgovara ideje predsjednika Srbije gospodina Vučića, koji je usmjerena za više integracije, više komunikacije u regionu Balkana, jer infrastruktura i poboljšanje infrastrukture je jedan od stubova integracije, regionalnih integracija. I nam je drago da Rusija tu ide u prilog, sarađuje i pravi svoj doprinos. Ovaj projekat pokazuje i potvrđuje kako rade ruske željeznice, pa i naravno drugi kompanije iz Rusije, vodeći računa o rokovima, o profesionalnom načinu delovanja u regionu, u ovom slučaju Vojvođanskom kraju gde se gradi, jer ovo je unikalna priroda. I ovaj ekološki smer je bio i ostaći jedan od najvažnijih. Pa naravno, ruske željeznice na osnovu toga želi, i ovo je zajednička želja, da radi i dalje u Srbije, održavaju željeznice, gledajući, da kažem sažeto, sabirajući sve to zajedno u budućnost. Na kraju želim da izrazim zahvalnost rukovodstvu Srbije, predsjedniku Srbije Vučiću, pre svega rukovodstvu Vojvodine, radi se na najbolji način, efikasno, vodeći računa o
заедничком интересу, и реализация овог проекта подтверждает, да власть овде у Србии на билоком ниву веома эфиказна. Наравно, не на нама да судимо о томе, ово је пре свега ствар грађана Србије, али ја морам да кажем са угла реализације овог пројеката. Хвала.